Pevačica u agoniji. Vest o smrti Bore Drljače potresla je domaću javnost, ali i estradu. Kolege legendarnog pevača su ovu vest dočekale veoma teško, a svi koje smo zvali bili su uplakani, počevši od Dere Ojdanića, Vere Matović, kao i dugogodišnje Borine saradnice, pevačice Male Cane. Kontaktirali smo i pevačicu Milenu Plavšić, koja je Borina dugogodišnja prijateljica, a zajedno su išli na turneje po Americi. Milenu smo zatekli takođe uplakano, ali ne samo zbog Bore, već i zbog njenog supruga koji leže u istoj bolnici i gde se Drljača lečio takođe u kritičnom stanju. Šta da vam kažem, teško mi je veoma, ovo mnogo teško podnosim. Moj suprug se takođe bori za život na istoj klinici je gde se Bora lečio u komije. Čuli smo se često, posljednji put smo se čuli pre 10 dana, videla sam da je klonuo, a ja sam mu rekla da ga ohrabrim da će sve biti u redu i da ćemo opet zajedno putovati po Americi, rekla je pevačica skrkana gubitkom i neizvesnošću zbog teškog zdravstvenog stanja njenog supruga. Znate već koliko to sve mene prati odavno, ja sam mnoge drage osobe izgubila i sad evo doživljavam ponovo isto, to me prati celog života, rekla nam je uplakana Milena koja prolazi kroz veoma težak period života.